Jebi ga, nisam... Pa iz početka. Nemoj iz početka, ali neki ćemo brzinski. Pa brzinski neki... Pošto most, pa ne znam. Ne moraš, most, hajde neki gledaj. On mora i ona što malo pripito, nije najdugačak. E, nije najdugačak, to je samo malo pripito. Pa ona brzo obrazio što je samo pripito, nije dugačak. Hajde, jebim, kamera skima. Čemu se rodi? Pa on joj jebi je. Kako? Ajde, kada ješ usko? Jebe... Steca digne džaka u školu. I kaže, de mi tri rečence, ko za svaki slučaj. Kaže, moli... Pa mati i čače kad dose, onaj, kad kopaju kurze, ponese mati uvijek motku jednu više, znaš, ona zasadi neko na igje, pomogne im, odlično. Koji je drugi, kada je mati kad nosi ručak na nju, ponese uvijek kašku, dvije više, znaš, neko na igje, jede ili ona ispane pa ona, znaš, odlično. Treća, on se misli, kaže, katolički pop, on se ne ženi, ali nosi kurac za svaki slučaj. Ja bih kad mu najđi.